Možda mu ubeđuješ. Da. Jasno je, jebote. Dobro, pa šta onda? Jasno je, brate. Pa evo, jasno. Pa jasno je. Furaj svoju priču, brate, onda pusti svoju. Mene. Pa naravno. Onda. Naravno. To što se skockala i to, brate, to ti ne daje za pravo da glumataš ovdje, ja da si kraljica. Skockana. To te lože da si kraljica. Ja sam uvek. Ne, više nisam kraljica, sad sam boginja, Milan. Pa ne, zato što ti kaže da si boginja, koliko lažeš, kukonje, mažeš, da. Pa naravno, naravno. A kad bi se malo, ne volim, kad bi se malo osvestila i videla šta radiš, brate, videla bi da li si boginja, stvarno. Bre, nisi normalna, bre. Ja ne mislim da nisam normalna. A? Ja ne mislim da nisam normalna. Znači, da nisi normalna. Da, uopšte ne mislim, apsolutno ne mislim. Svako ima pravo da želi uvek da bude u pravu, da traže opravdanje za sebe, ko njemu brani... A što nabacuješ na mene? Rešila sam. Kriva sam, volim. Što ja nabacuješ na mene, tvoja sranja? Ja sam takva i uvek tražim za sebe opravdanje i gledam da... Makar mene ukanalila. Pa ovo si ti napravila da ljudi to misle. Ne ja, ali su te uhvatili laže. Vidiš da kažu da je istina. Vidiš da istina izlazi. Vidi, sedam mjeseci odnosa... A sve to izlazi na videlo. Kad tad? Zato treba 10 mjeseci. Sedam mjeseci odnosa i ti što si tvrdio da nisi pričao o seksu, pa si ovako priča, izašao i tebi. Pazi, o čemu ona priča? Da opravdaš hotel i ljubav prema bivšem dečku. Evo, tvoja drugarica, ne želim da opravdam. Kaže da voliš bivšem dečku. Pa neka kaže, pa šta? Tvoja drugarica... Hoću da je sad vešam ovdje što ne ona to rekao. Ne da je vešaš, nego to svi vide. Ne da, jesam ti ja dao zeleno svetlo za to, jer to je tvoje mišljenje. Jesam ti ja dao zeleno svetlo da je komentarišaš? Nije tako, jer ne bih radila kad sam videla klipove, promenila sam... Ja dao zeleno svetlo da ustaneš da komentarišeš ili ti tebe podigli ljudi i ti komentariš. A mene ne zanima šta će kada kaže, ja se ne ljuti. Može i ono da kažem. Ne, hoću da ti kažem da niko nikom ne da zeleno svetlo. To si ti. Ti nećeš da kažeš to za Stanislava jer nisi sigurna da bi te iskoristio. Ja sam nju branila kad sam mislila da je tako sad. Pa da ga voliš. Pa ne volim. Ja nemam problem. Dobro, da ga vo. Ja ga ne vo. Ipak je volim. Majke mi, niti ga voli, niti ga voli. Tako da... Reži, bre. Ja, brate, probam nekako da pravdam ovo, nemam nešto da uradim. Nemoj. Pa nemam kako. Nemoj. Nemam kako, još ti mene ubacuješ, mene kanališ da sam ti ja kriv za ovo. Pa šta mi se, nevi smo samo ložili na sve ovo. Da, pa ja se trudim da se ne svađam, ali on ne može da stane. Za njih on ne može da stane. Ona kod njega, pa mama opravdava što kače slike, ja da verujem. Ne, on je meni poželao da nosim venčanicu, prsni, idem sa mamom. Da. Tako da. I da obrslaš Boga kad dođe po tebe u 100 godina. I da obrslaš Boga kad dođe da, po tebe. Da, strašno. Što on bolesno, bre, devojka, bre, me jebe ovde ko konja. Ja budala. Pa nije, brate, ja sam stvarno bolestan momak. Šta, kao, veruj mi, kao, ja tebi da verujem kad izađeš, a ja znam šta ćeš uvoditi. Dodatni nivo boleštije, druže. Posle svega toga ti koji si danas branio, to je dodatni nivo Marko, tvojeg boleštije. Marko, pa branim je, čoveče, branim je i ona dođe i kaže da ona nije kriva za ovo što se dešava na mene. Ja kriv njoj. Što ljudi skaču i komentarišu što su provalili i da laže imaju. Do sad su mislili ja, a sad kad imaju ekranizovano kažu... Da, sad su promenili mišljenje, sam samo ja lažu. Da, jes. A ti nisi ne, ja za stvari koje slažem, ja ću da priznam koje kažem, ja ću da priznam moja greška. Da. Ja kažem moja greška. Znam. Ali ti imaš greška. On kaže da je njegova greška i kad nije. I kad nije, kaže. Da smiri situaciju. Naravno. Svako pametan vidi. Šta sad se dešava? 12:20. Pa, vas dvoje se dešava. Pa mi smo čutali jedno vreme i nije bilo svi za sto. On bio sam sa sobom, ja sam sa sobom. Nema to veze sa tim. Ne, svakog bi raspametila, verujte mi, najmirnijeg čoveka. Pa nisam ovo su reakcije zbog tebe, ne zbog mene. Samo tebe. Kako nisam nikoga u pređašnju? Zato što si pređašnju modusu čutala i sve iskaljaš o meni, sve što si htjela da kažeš njemu. To ti ja garam. Ja, ja tvrdim, sve što te mučilo pa nisi smela da kažeš, trpela u sebi, našla si prvog dečka. Kako si se svađala? Stanislav. O kako si se, rekla si da nisi? Raspravljali ste danima. Nisu se psovali, vređali, vikali. Pa napolje, pošto pričaš kako, da njemu nisam smela pričala ništa. Da si se svađala? Jesam. Majde. 500 puta. Pa evo sad saznajmo posle 7 meseci. 500 puta sam se svađala jesmo pri kraju. Jesmo to sad saznali upravo? Ne, samo za ove poruke se pričala. Da, nisi ne, pričala svađali smo se oko toga što sam bila nezadovoljna. Što nisam mogla podnesem to. Imali rasprave pred ono kraj kad sam već ono pukla. Ali to nisu bile da, rasprave. Da, ali on ti nije dao prostora da ga vređaš, a ja, pošto sam ranjiv i došao si do pa toga, nije ni on mene vređa. Sve što bi rekla svakome ja od njih, od bivših lumaka, ti si iskalila na meni. I ja sam to je ranjiva. Živa istina. I to je živa istina. I dobro. Ćao, brat. Dobro, to je živa istina. Evo, lakše ti a da misliš da vi možete da živite posle ovih klipova i svega na bilo koji način, da opstane tu vezi? Pa... Mislite da je to normalno?
Pa vidi, ako on smatra da sve lažem, ne možemo, sigurno. Jok, pa evo lažeš, sada lažeš. Mene lažeš, gde ti prste? Dobro, Darko ti je sad dokazao da si lagala. Gde ti prste, evo, gde prste? Nemoguće da ne znaš gde, evo gde. Ja želim da nađeš, evo, daj mi prste. Pa ne mogu sad ti ga, neću se posle misli kad ga nađe. Pa ti znaš gde. Ja sam ga negde spustila. Pa ne može, ne znaš da ti znaš gde. A koliko si kesa nosila ti tamo? Dve kese, dva nesesera. Pa tu ti je. Dve, tri kese. Zna ona gde, veruj mi, nego neće da kaže. A šta ti znači? Ne, znači mi da vidim gde ga je štekovala, evo. Meni mnogo znači. Kaže da su gledalci uhvatili. Pa uhvatili su, šteknula je negde, baš me zanima gde. I to pre neki dan kad je kao sređivala iza kreveta sve ono sve. Aha. Što me boli dupe, što? Kako što je? Da ga bacim. Šta meni smeta prsten u mom odnosu? Ja imam veće probleme nego prsten. Pa prsten je ozbiljan problem, to je dečko tvoj u odnosu, taj prsten. Majke. Da, majke. Pa više ona narukvica. Da, i prsten. Gde ti je prsten? Nego prsten. Evo, gde ti je prsten? I patik i sve to. Pa gde ti je prsten? Onaj dan kad si rekla, aj sređujemo iza kreveta, kad si stavljala one nakite naše što smo dobili, sve to, tad si i to stavila. To sam danas radila, nakite stavila. E, pa onda si danas stavila negde prsten. Nisam videla prsten od hotela ni jedne sekunde. Baš. Pa dobro, evo, sad će da budi iza to da lažem, ali zabole me dupe. Mislim, pa dobro, ajmo do sobe da nađem. Idi, traži. Idi iza kreveta, pogledaj, ajte. Pa ne znam gde mogu. A mene mrzi, evo idi ti pogledaj iza kreveta. Dobro, ali gde si stavila? Pa imaš tamo više onih stvari, pa idi se lepo ispregledaj. Ja stvarno neću da se bakćem s glupostima, idi, traži. Ja ću da nađem, veruj. Idi, idi. Baš mi zanima. Sada ti bude lakše, majke. Ja ti ne branim. Da vidim gde je stavila. Idi, nađi. Taj detalj me zanima. Kao što mi rekao, čuvam neku čestitku sa Stanislavom podrške. Ja, za Uskrs. Kad si me dobila za Uskrs, čestitku podrške sa Stanislavom. Evo ja vidio Dima. Pa istina, ja nemam pojma, sam dobila sa Stanislavom neku čestitku. Ne sa njim, nego od podrške kao vaša. Kakve naše podrške? Ja nikad nisam uzela ništa od naše podrške. Šta god je stizalo, ja ne znam o čemu on čovjek priča. Sada da pobegnemo, zašto meni dođe, da pobegnemo odavde, pičku materinu, brate, da pobegnemo. Znaš gde da odeš sad? Daj mi, molim te, još jednom. Idi za kreveta, batali cigare. Ne, hoću još jednom, molim te. Idi za kreveta, traži prste, nemoj mene smaraš za prste. A ne mogu da tražim kad mi ne upoteš gde. Zašto bih ja išla da ga tražim sad ovako da se... Sređeno. Pa šta je mogu, Đakove, sve ono da izvrćem na krevet kao mental neki? Pa ne mogu ni ja kao mental, izvini, evo. Pa ali mene ne zanima da li u Đaku ili negde sam... Pa ako te mene da zanima nešto bih videla, ako te zanima izvoli, široko ti polje... Znači, izvrnuću se Đakove neće naći, a ti si možda stavila u garderoberu neku jaku. Pa kako onda kaže da sam stavila u Đakove? Pa, pretpostavka. Kad ti znaš... Ja ti kažem da prste nisam videla od kako sam bila u hotelu. I to je to. A ti možda mi gledaš da... Kapiraš, ona će da laže do iznemoglosti. Ma ide i traži, brate, nemoj vas popadaš s prstom, jebote prstom. Što mi ne kažeš jednostavno gde je? Ajde, molim. Što mi ne kažeš gde je jednostavno? I nađi mi čestitku podrške. To ću ti naći da su sve čestitke, pre neki dan si ih sklapala negde i čitala si neke čestitke. Ne, nego sam vadila iz kese onih nebitnih i vadila kese i razvrstavala, jer je tunguzija bila. To vam je baš najveći problem. Ne, ne, zanima me, pošto mi pričate da čuvam neku čestitku. Ne, mene zanima, pa da vidim čestitku. Zanima me to gde ti prst. Evo, mnogo me zanima. Jedne poklone dala niti, druga poklone naneli. Ono jedno, oni čukolajci, ono gluposti ostale kod mići, ono poslednje, da ono mi čovek ovako u ruke obezbeđenja, kaže, spusti tu i šta je došao, pokupi odno. Ništa u ruke uzela nisam od područja. Znam, ali gde ti je prsta, što mi ne kaže? Baš sad znaš, ovamo znaš da sam sačuvala. Idi nađi, ajde. Pa znam da si sačuvala. I na kraju kad ne mogu da nađem nigde, ona će reći, ja ne znam gde je, veruj mi. A zna gde je. Nego neće mi kaže tačno gde je. E to me jebe, razumeš, što me pravi konjinom teško. Idi nađi. Ne, hoću da nađem taj prsta, hoću da mi kaže. Pa idi ga nađi. Idi nađi prsta. Pa šta ako ne nađem? Pitaj Darka gde je. Pa neće mi reći niko dok ne izađem, neće znati. Neće reći da mu se smeju, da bom glumam. Možda ga i nađem. Ne možda, nego ćeš sigurno, ti znaš gde je. Idi ovo. Ne znam, hoću potražiti. Gde bi mogao da bude. S obzirom da ga nisam videla od hotela. Pa što me ne uputiš možda gde? Ja sam rekla što sam imala kod sebe. Daj mi smernicu gde mogu da tražim. Ti sprdaš sad sa mnom? Ne, ja sam ozbiljno. Mrtav ozbilj. Čak i imala je kofer, imala je veliku, imala je papirnu kesu. Dve kese ili tri sam pravila. Veliku su imala kesu. Da, može toplo hladno. Slobodno ih si igra toplo hladno sam sa sobom. Ja neću da si igram toplo hladno. I ti ćeš sama sa sobom. Niti ću da idem da tražim bilo što. Da kopam. No, bre, ja sam mentol, treba bre, mrš da u pičku materinu, svi, brate, ćao. Da, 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 da,
Ja kretem, bre, jebote. Brate, šta je ovo? Padam na priču, brate, još jebote. Koji sam ja debil, bre, degenerik. To pričaš 10 meseci, ništa novo nisi rekao. Da, da, veruj mi da jesam. A mi drago što ne možeš više lažeš i da prebacuješ na mene, brate, to je sramota. Ja sam budala što te ne pustim da ti samo pričaš i da kanališ sebe. Jo. Nego me iznervira kad prebacuje na mene priču. Što ti iznervira? Ćutiš, služaš, ustaneš, kažeš svoje, šta? Šta te nervira, izvini. Svakako ćeš ustati i pričati 17 puta gore od mene, šta je problem? Neću, nego ću pričati kako jesu. Tako da ti šaltaš sve ovo što se desilo u hotelu sad na njega, na neke budalašte. Tako je. Šta šalta? Pa celu priču sad da pričate, ko što ste juče prešaltali na roditelje, sad šaltate na budalašte. On šalta na prsten i na čestitku, ja ne šaltam ništa. Ne, ne. I na venčanicu. Šaltaš seks ovo ono, pazi, kapiraš.